Subota, 6.1.2024. Ovo je Baša, srce i duša grada Maputo, koji se nekoć zvao Lorenzo Marquez. Želim pokazati kako se u ovom dijelu odvija trgovina. Prodaje se sve i svašta tu po ulici, po trotoarima. Ja se tu motam među autima. Nikako po trotoarima. Vidim, ima tu ljudi koji negoduju što ja snimam. Ja stao negoduju. I dobro je da to uđe u video zapis, tako da drugi znaju. Mogu zapas u neugodnosti. Jer ja sam već navikao na to, pa snimam koliko mogu. Evo vidite, ovaj se buni strahovito. Ovaj tamo diže saket da ga ne snimim. I tako. Nije ovo Europa. Ovo je Afrika. Potpuno drukčiji mentalitet, drukčiji način života, drukčije razmišljanje. Sve drukčije. Ali inače, jako je ugodno biti ovdje. Nije mi bio plan doći u Mozambik, želio sam ići u Cape Town i sve sam bio kupio, ali aplikacija na internetu za dobivanje vize za Južnu Afriku nije funkcionirala i kako je proticalo vrijeme, ja nisam više mogao čekati hoće li profunkcionirati ili ne, pa sam dio karte, onaj segment Johannesburg Cape Town, bacio ča i kupio sam novu kartu Johannesburg Maputo. Tu sam izgubio nešto love, ali mislim da sam više dobio time što sam ovdje, nego što sam izgubio love, a da sam bio u Južnoj Africi. Jer je ovdje vrlo ugodan, ugodno za stranca. Jedino, eto, oni ne vole fotografiranje, snimanje video zapisa i slično. Ali sve drugo je odlično, jeftino. Portugalski jezik. Baš jako prijatno. Jako prijatno.